Predsjednik Srpske radikalne stranke je tokom rasprave u Skupštini Srbije, gde se objedinjeno raspravljalo o izboru Jorgovanke Tabaković za guvernera, kao i još nekoliko zakona, govorio o kupovini stanova, trošenju državnog novca, kao i o radu Jorgovanke Tabaković, isključivo u interesu banaka. Profesor dr. Vojislav Šešelj je podsjetio da se guvernerka hvali jakim dinarom, dok je istovremeno ekonomija slaba. Zašto je to tako? S našom ekonomijom dinar bi morao 1% godišnje da pada kako bi se posticao izvoz, a ne uvoz. Zahvaljujući ovakvom kursu dinara, naš je uvoz 5% jeftiniji. Postiču se uvoznici da uvoze, a destimulišu izvoznici. Međutim, prvo ću početi da govorim o njenom moralnom liku, kako tu ne bih nešto propustio, a nastavit ću posle o mojim stručnim primjedbama na način vođenja monetarne politike Srbije. Jer ta politika se ne vodi kako treba. Nije teško zadržati kurs dinara. To uvek postižete kad ne štampate novu emisiju novca. To svako zna ko je završio ekonomski fakultet. Trebao bi da zna. Ali treba posticati privredu, jer monetarna politika je jedno od najvažnijih sredstava ekonomske politike uopšte. Ko je Jorgovanka Tabaković? Bila je dugo godina narodni poslanik Srpske radikalne stranke i ministar u vladi narodnog jedinstva od marta 1998. i 2000. godine. Kao predsednik stranke imao sam pravo tada da predlažem naše istaknute aktiviste u upravne odbore u svim javnim preduzećima gde smo imali određen broj mesta, u javnim ustanovama i tako dalje. Verujte, bio sam član u 5 tih upravnih odbora, nigde se ni dinara nije dobijalo. Ja sam išao u nauku i visoko školstvo. Nigde ni dinara nisam za to dobijao iz čistog entuzijazma. Predložio sam Jorgovanku Tabaković kao ministra za privatizaciju zbog njene stručnosti da bude član upravnog odbora Telekoma nakon one čuvene privatizacije kad je vlada pre nas uspela da proda 49% Telekoma za nekih 1,5 milijardi maraka, što je bio izvanredno dobar posao. Hteli smo da imamo stručnog odbora koji će kontrolisati kako se tamo radi, kako se sređuju odnosi sa suvlasnicima, Grcima, Talijanima, kako se troše pare koje su dobijene od te prodaje i tako dalje. Šta je uradila Jorgovanka Tabaković? Kao član upravnog odbora, koga je vlada delegirala, iako je bila i narodni poslanik i ministar, ona se zaposlila u Telekom. I to na izvanredno dobro radno mesto, da to niko u stranci nije znao. Ja prvi put danas to vidim iz njene biografije. Onda je sebi obezbedila veliki stan, i to lukavo u Novom Sadu, da u Beogradu ne bode u oči, i ostala tamo da radi i posle mandata. Dakle, govorim o nemoralnoj osobi koja je nedostojna da bude guverner. Profesor dr. Vojislav Šešelj je podsjetio na slučajeve pojedinih zloupotreba funkcionera stranke dok se Srpska radikalna stranka nalazila u vladama koje su funkcionisale tokom 90. godina. On je posebno apostrofirao Jorgovanku Tabaković, rekavši da je bila jedini ministar ispred radikala u vladi Srbije koji se moralno obrukao. Lider radikala je izneo i druge činjenice koje govore o ličnosti guvernerke Narodne banke. U hotelu Mastral u Pržnju 18. septembra 2014. godine nepoznata osoba upala u hotelsku sobu Jorgovanke Tabaković, gde je bila na nekom miločerskom razvojnom forumu. Jorgovanka je bila na 4. spratu hotela i detaljno opisala čoveka koji je upao u sobu. Rekla je da je videla tamnu senku, onda opisala svaku boju na njegovoj garderobi i tvrdila da je odneo torbicu s lekovima i da je hteo da je ubije jer je od straha mogla doživeti infarkt tako da deluje kao prirodna smrt. Crnogorska policija obavestila je javnost da je zbog upada u Jorgovankinu hotelsku sobu uhapšen
51-godišnji sitni prestupnik ime Kerkezi. Čudno da je bio dobro obučen, da skoči sa terase sa obučen, ne obučen odelo neko da ima, nego obučen da skoči sa četvrtog sprata. Istina je da je Jorgovanku Tabaković pratila crnogorska služba, da su znali da je u Budvu donela više stotina hiljada evra, govori se o pola miliona, i da je nameravala da odatle ode u Rim da bi tamo kupila stan za jedno ćerki. Jorgovanka ipak kupila ćerki stan u Rimu, a njen zet Nemanja Sekicki postavljen je za drugog sekretara ambasade u Rimu. Mesečna primanja su oko 4.500 evra, samo 1.000 evra manje nego što mesečno legne na račun Jorgovanke Tabaković. Odakle je Jorgovanki Tabaković pola miliona evra? Je li ona to pošteno stekla? Gde je stekla? Gde se to tako stiče pa da i mi probamo? I umesto da je tad uhapšena, ona je ostala guverner, nastavila da obavlja tu funkciju i evo predsednik Republike ponovo predlaže da i dalje obavlja. Stan je i dalje u Rimu, ima i dalje problema s tim stanom, jer je zet izgleda dobio premeštaj u Trst, pa mora još jedan stan da se kupi u Trstu. I druga Jorgovankina čerka bila je u središtu skandala kada je u javnost dospela vest da je službeno vozilo Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja gde je bila zaposlena, dovozi iz Novog Sada u Beograd da polaže ispite. Sećate se te afere, novine su pisale. Sa Igorom Bečićem, on je bio u to vreme valjda podguverner, mali ta funkcija. Podguverner. Ne može nadguverner onda. U kampanji za izbore 2012. godine putovala je u inostranstvo po novac, navodno za Srpsku naprednu stranku. U Mađarskoj su imali udes i policija im je našla punu kesu evra. Zvali su tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Ivicu Dačića i molili za pomoć. On je zvao kolegu u Mađarskoj i Bečić i Jorgovanka su sa novcem pušteni u Srbiju. Kako li je samo Bečić uspeo da prođe bezbednosne provere da bi ga naprednjaci predložili za predsednika odbora za kontrolu službi bezbednosti? Ja sam pokušao da sprečim taj izbor, ali na silu je izabran. Jorgovanka nekontrolisano troši pare Narodne banke, kupuje podmetače za noge, kožne prsluke za zaposlene, možete misliti kožne prsluke. Ajde kožne gače, pa jedne da daj za Mehu Omerovića, kako bi to bilo sigurnije u bescarinskim zonama. Pa onda dekorativne lampe obezbeđuje ginekološke preglede za sve zaposlene žene u Narodnoj banci. Možda je neki muškarac dobio pravo da ide na ginekološki pregled. Potrošila je 87.000 evra na uniforme obezbeđenja i protokola. Stan od 144 metra kvadratna. Trebalo je da otplaćuje 40 godina. Ali za 12 godina nije platila ni jednu ratu. Pa je Telekom gde je zaposlena preuzeo njen dug i otplatio 78.000 evra Jorgovankinog duga. Prema rečima lidera radikala, Tabakovićeva je Miroslavu Bogićeviću, vlasniku Farmakoma, namestila kredit od 25 miliona evra kod ATP banke. Predsednik Srpske radikalne stranke je zamerio i što Narodna banka Srbije nije reagovala posle presude da banke nemaju pravo da klijentima naplaćuju obradu i plaćanje kredita, o čemu je sekretar udruženja banaka rekao da tu presudu oni neće da poštuju. Profesor dr. Vojislav Šešelj je istakao i da je Jorgovanka Tabaković jedini guverner koji nije rešio problem kredita u švajcarskim francima, za razliku od svih drugih guvernera država na Balkanu, koje su taj problem uspešno rešili. Svi potezi pokazali su da Jorgovanka Tabaković radi u interesu bankara, a ne građana Srbije, koji koriste najskuplje kredite u Evropi. Vi znate ko se zaduži od građana, možda se obesi posle.
koliko građana ostanu bez krova nad glavom, sve ide na doboš, prodaje se za bagatelu, čuda se dešavaju. Jorgovanka Tabaković je svojevremeno kritikovala guvernera Šoškića zbog neprimereno visoke plate. Ili se sećate toga? Obećala da će smanjiti platu i svela je na celi 554.000 dinara. Izjavila da je njena plata srazmerna funkciji koju obavlja. Tvrdila da će deo plate usmeravati u humanitarne svrhe, ali se i požala da toliko radi da nema vremena ni da troši pare. Nekako je uspela da kupi maramu od 40.000 dinara, na primjer. Kad prošeta one skupocetne tašne od 5-6.000 evra, to više niko i ne pominje, to je uobičajeno za nju i za Zoranu Mihajlović. Njena plata je, dakle, veća od plate predsjednika Republike, predsjednika Vlade, predsjednika Vrhovnog kasacionog suda i predsjednika Ustavnog suda zajedno. E, da vidimo dalje. Kakvo je stanje financija u državi Srbiji? Ima još dosta. U bilansima banaka kojima rukovodi Jorgovanka Tabaković nalazi se na kraju 2017. godine 4,7 milijardi evra finansijskih sredstava raspoloživi za prodaju, a banke nemaju kome da ih plasiraju, jer je privreda nesposobna za dalje zaduživanje, a građani su se opekli uzimanjem kredita. Na kraju 2013. to je iznosilo 2,4 milijarde evra, a na kraju 2014. nešto više od 3 milijarde evra. Dakle, raste taj iznos novca koji nema gde da se plasira, a to je smrt za bankarski sistem. O kolikim sredstvima se radi najbolje pokazuje podatak da je ukupan akcijski kapital 29 banaka na kraju 2017. godine. Dakle, svi banaka u kojima su stranci vlasnici više od 88%, 3,4 milijarde evra, a ukupan kapital sa rezervama i neraspoređenom dobiti 5,6 milijardi evra. Prema tome, 83% ukupnog sopstvenog kapitala svih banaka je zamrznuto u sredstvima koja nema kome da se plasiraju. Više od 3, skoro 4 milijarde evra sredstava banaka nalazi se u obaveznom depozitu kod Narodne banke Srbije. Je li to uspešno bankarsko poslovanje u zemlji? Je li to podstiče našu privredu? Ne, nešto guši našu privredu. Lider radikala se zapitao i ko guši našu privredu, ocenjujući da su to pre svih guverner Narodne banke i bivši ministar financija Vujović, koji nije nevin u svemu tome. Kaže, ona je zaslužila taj mandat.